Glumica Danica Maksimović oglasila se sinoć na svom profilu na Instagramu i otkrila da je ostala bez voljenog bića. U pitanju je njen pas Tea, a glumica se od nje oprostila vrlo dirljivom porukom. Moja Tea, moj ljubav, prijatelj, zaspala je zauvek. 13 godina radosti, sreće, druženja, uživanja u svakom kutku naše oaze. Bila si ukras našeg dvorišta, najlepši moj cvet kome sam šaputala, koga sam mazila, najnežnija njuškica i šapica, moj čuvar uvek uz kapiju, moja radost kad se vratim kući i repić koji zamaše od sreće. Moje oko bistro i lepo koje me razume. Nema reči kojima bih opisala ovu bol i tugu. Nedostajanje će trajati zauvek dok postojim. Volim te, moja ljubimice lepa, napisala je Danica uz nekoliko snimaka svoje ljubimice. Njoj su poruke podrške među prvima ostavile koleginice i drugarice Milica Milša, Lidija Vukićević, Kalina Kovačević, Dušica Jakovljević, Sloboda Mićalović, Tijana Dapčević, Jelena Bačić-Alimpić i drugi.